strah od kikiriki putera i tako nešto. Moj stric ima, recimo, se cima od kajmaka, kao ne može da vidi. Sad, to ne može da se objasni logično, niti je kajmak strašan, niti je mogao ga napasti nekad ili nešto, razumete? Ali to je emocionalno asociranje, znači, verovatno nekad kad je bio dete, malo 3-4 godine, roditelji nešto ga grdili, ono bio kajmak tu negdje ili jeo kajmak. To je kod tih onako sitnih i čudnih fobija, retko postoji. To je obično to emocionalno asociranje, tako neke stvari.